Sa ovim brojem dolazeće dece, otprilike i prostorni i kadrovski kapaciteti mogu sve to da pokriju, a da se i tekako vodi računa o sprovođenju epidemioloških mera i da sve to bude u redu. Mi imamo i pripravnike stažiste koji rade kod nas, znači pored vaspitača koji su u stalnom radnom odnosu i oni koji rade na određeno, imamo i pripravnike stažiste, pet pripravnika stažista, a takođe smo i odobrena nam je pozicija vaspitača, medicinske sestre vaspitača i sestre na preventivi preko konkursa Moja prva plata. Tako da očekujemo i pojačanje kadrovskih kapaciteta krajem novembra, početkom decembra meseca, kad će to uslediti. Inače, ovako, zaista, moram da kažem da što se tiče preventivnih mera, pošto je to sad aktualno zbog ovog pogoršanja epidemiološke situacije, preventivne mere se vrlo strogo sprovode od samog početka rada. Ono što smo možda negde pooštrili ili bolje da kažem unapredili, to je izveštavanje o svim realizovanim tim aktivnostima koje se tiču održavanja higijene i čišćenja, dezinfekcije prostora. Tako da mi imamo te higijenske planove i praktično svi oni koji su zaduženi po higijenskom planu za realizaciju nekih aktivnosti obavezni su posle radnog vremena da svojim potpisom potvrde da li je sve realizovano, da li su sve aktivnosti sprovedene, odnosno da da predlog ukoliko je primetio da nešto treba drugačije da se radi. A takođe i sestre na trijaži vrlo ozbiljno rade svoj posao i u svakom momentu imaju tačne podatke o tome koliko dece je u vrtiću, da li ima oboljevanja, da li ima odsutne dece, koji su razlozi za odsustvo dece. I praktično i one podnese te pisane nedeljne izveštaje, tako da u svakom momentu tačno imamo brojeve dece koje odsustvuju i lekarske potvrde, naravno te dece, roditelji su veoma odgovorni, svi donose lekarske potvrde, svi nas obaveštavaju ukoliko dođe ili ukoliko primete neku promenu u zdravstvenom stanju deteta i ne dovode dete u vrtić. Ukoliko se desi da ipak neko dete bude u vrtiću i da to primete i vaspitač neku promenu u zdravstvenom stanju deteta, dete se izoluje zajedno sa sestrom na trijaži, pozivaju roditelje i roditelj vodi dete kući i kod lekara naravno i kasnije dobijemo informaciju o tome šta se sa detetom desilo, odnosno koji razlozi su u pitanju za prosto neke simptome koji su se pojavili.